Dobar dan prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Danas ću napraviti posne ajvar štanglice. Veoma su ukusne i lepe. Evo, ide posna slava ili neko ko posti može napraviti kikao predjelo. Pa evo, ja ću da krenem sa sastojcima. Ovdje sam pripremila 5 kašika ajvara. Dodat ću 5 kašika obarene i na sitno narendane šargarepe. To je jedna veća ili dve manje šargarepe. Jedna čaša od 2 decilitra belog vina. Pola takve čaše ulja ili 100 ml. Jedna manja šoljica ili 100 ml obične vode. Ove sastojke ću sada sve lepo da umešam. Uključite odmah rernu na 200 stepeni da vam se ugreva. Prvo ćete rernu da uključite, pa ćete onda da pripremate sastojke i da mutite, jer ovo vrlo brzo se pravi. Dodaću jednu kašičicu soli i dodaću 18 kašika običnog pšeničnog brašna tip 400. Ne prepune, ne ni otprazne kašike. Znači ovako, 18 ovakvih kašika ćete staviti brašna i jednu kesicu praška za pecivo. Ovo ću lepo sada da umešam, sipat ću u pleh i ide na pečenje. Evo, lepo sam izmešala, pleh je veličine 30 x 22. Trebalo bi da se peče nekih 20 minuta, možda i manje, sada sve zavisi i od vaše rerne. Kora se ispekla, ostavit ću da se ohladi. Evo ovako, provodite čačkalicom i vidjet ćete da li je pečeno ili nije. Kora se ohladila, preko kore namazati u tankom sloju senf. Otprilike 2 do 2,5 kašike senfa stavite preko kore. Dodaću preko senfa rendani biljni kačkavalj na sitnoj strani rendeta. Otprilike oko 200 grama će vam trebati. Malo samo ovako rukom pritisnite da ovo odložim sa strane. Napravit ću fil. Za to mi je potrebno 220 grama margarina, posnog, normalno. Uključit ću da se margarin otopi. Ovdje sam pripremila 5 kašika brašna i 200 ml obične vode. Prilike je nešto kao bešamel sos, samo što se pravi sa vodom. Margarin se otopio i stavit ću 5 kašika brašna da to lepo prži. Minut, dva vam treba da se brašno prži. I naliću vode. Sad čekat ću da proključam i da se zgusti. Ovdje sada možete dodati malo suvog začina, može i malo soli. Ja ću dodati vrlo malo soli. Svuda ćete ravnomerno lepo da rasporedite. Ovako premazanu koru ću ostaviti jedno 5 minuta na hladnom. Malo samo da se prohladi, pa ću odraditi finalni deo. I sada ću posuti preko cele kore kisele krstavčiće, sitno i seckane. 5 krstavčića sam ja stavila, znači 4 do 5. Svuda ćete ovako da stavite. Ovdje sam pripremila 3 paprike iz zamrzivača, pečene paprike, isto iseckane na kockice. I to ću sada staviti preko, lepo rasporedite da svuda ima. Samo malo rukom pritisnite. Preko svega ovoga ću staviti posni majonez u tanjem sloju. Negde oko 200 grama vam treba posni majonez. I od ozgo kao završni deo, opet biljni kačkavalj. To je sve. Verujte mi da su stvarno ukusne. Predlog za posnu slavu. Ja to obavezno svake godine pravim između ostalih drugih recepata. Pa kad se ohlade, iseći ćemo. Štanglice su odstajale, stegle se i sada ću da ih isečem. Možete i na kockice, možete na štanglice, kako god želite. I evo vidite
kao jedna tortica, a verujte da su stvarno sočne i ukusne. Probajte, napravite, vidi ste, ništa teško, veoma brzo se pravi. Vašu slavsku trpezu krasit će vam i izgledom i ukusom. Želim vam svako dobro i prijatno, do sledećeg videa, veliki pozdrav!